Flin, to ime mi je poznato. Znaš, kako ja razmislim, to je dobra prilika za tvoju minu, znaš. Minu ona je već u godinama, znaš. Bi bilo jako dobro, kad bi ovoga odnalo i upogledalo me. Dobro, ja sam svinja. Ja sam svinja, hvala lijepo. Možda nemam moje manire po ovi jebili na filmu, ali u redu svi vele da sam gospod i kavalir. Da, baš da, da. A ti si u redu, mladna. A vidiš, ja nisam nikad umaran. Ja sam spreman sad u ovom trenutku sve ovo rastrgati na komadiće, zapaliti sa šibicom i reći dajte mi avion, idem dobrovoljno za avijatičara u Alesiniju. Vidiš da ti imaš tu pamet koja. Tebi bi na štednjaku u kuhinji digli spomen, dobro. Znači, ja sam ti ovako krhak ko ja je. Kad me neko rasrdi, e onda sam hlad. Ja sam spreman čoveka golim rukama rastrgati. Da, da. Kako je ona moja vremena? Vremena moja mladost. Oni plemenitivi zori dan. Kad si htio malo mira, dignu si most na Kuli i rekao si, pišite me prit. A sad idem malo Šnjidašiću na jedan delić. Kad me vidiš, možeš me se nadati. Kako se mi spuknuo?
nekog umjetnika kod njih, onda bi nije nekako umjetnika. Ali pravi vam moram reći, ova vaša supruga, jako ste jako dobro. Nemaju ono mušta razmišljati o to sreću koji da su naši tako djeli uživni. Nije ona loša, istina ima i dvori. Evo, znaš, povjeruj me, dragi. Ja sam ti više slobodno odmah. Ja da imam mogućnost sad, trenutno, ja bi se prijavio za ove istraživače Amazone. Je, pa ti vas nema straha? Ma, kako strah mi, dragi ti. Ja imam hrabro srce, ja imam tak hrabro srce da ja mogu divnu zvijer na njih i nastavljati. Ja vidim kak se lipa govori.